se zahvalim gospodinu Čeferinu što je bio, što nas je udostojio, što nam je pružio priliku da se družimo dva dana sa njim, da izmenjamo malo iskustva, da malo popričamo o saradnji, da se zainteresujemo da li su zadovoljni sa kako sa saradnjom koju imaju od Fudbalskog saveza Srbije. Sigurno da je više nego zadovoljan. Mi smo više nego zadovoljni odnosom UEFA prema našem savezu. Imali smo izvanredno druženje. Čeferin je čovjek iz fudbala s kojim je lepo i interesantno razgovarati i uvek se nađe dobra tema. Zadovoljni smo i još jedan put više smo, zahvalni smo mu i nastavit će se sigurno saradnja još u boljem pravcu nego što je bilo do sada.